Zelena pijaca u Šidu danas je nudila potrošačima veoma bogat izbor cveća za dvorišta, vrtove i balkone. Danas je bilo lepo makar samo prošetati kroz pijacu i uživati u lepoti boja, mirisa i oblika cveća koje su proizvođači izneli na svoje tezge. Ponuda je bila različita od jednogodišnjih do višegodišnjih biljaka, rasade cvetnica i začinskog bilja do lekovitog, a naravno moglo se kupiti i rezano cveće. Šta sve imate u ponudi? Evo ovako, prva gajba, znači rekli smo origano, matičnjak, menta, imamo lavandu, pa imamo patuljaste boriće, imamo pustinsku ružu, jadransku lepoticu, imamo miriša i muškatl, imamo ovaj seduma raznih vrsta, ima lobelija, ima druga vrsta lavande, pa ima raznih vrsta, ima kaktusa, 3-4 vrste, muškatlova, sunčica i tako to. I ovo što žena radi, ove ručne radove, kao što vidite, patuljke i te stvari. Pošto vam je ovo začinsko bilje ovde u prvoj? Začinsko bilje vam je od 150 do 200 dinara. Vi imate najbogatiju ponudu na šidskoj pijaci, kako ide prodaja cveća? Pa još ide lepo prodaja, još ceo jun će se prodavati. Imamo i visećeg, program visećeg cveća, stajaćeg, muškatle, sufrinije. Šta se najviše kupuje? Pa sufrinije i muškatle idu najviše. To je za balkone i terase. Kakve su cene? Pa imamo od 350 do 150 dinara. Kakav bi bio vaš savjet domaćicama koje kupe cveće, kakvu zemlju da pripreme i da li je bitna veličina saksije? Pa najbolji je ovaj substrat, kupovni substrat, da ne stavljaju ovu domaću, našu zemlju, ovu i zalivanje, prihrana, to je to. A ljubav prema biljkama? To je najvažnije, to je prvo. Da li vi imate nešto što nema vaša konkurencija? Pa uvek imamo neko različito cveće, uvek imamo neku novinu, nešto novo, a kad radiš nešto iz ljubavi, onda mora i da uspe. Da. Ovo su lozice koje su višegodišnje, s tim što se zimi sklanja u hladnu prostoriju. Obično žene pogreše pa misle da sve mora biti u toplom, ne, ovo ide u hladnu. I sada pa je veća saksija, ovako žica, pa onda još jedna žica i tako ideš i napiš oko jedan stub. Stub cveta. Znači cvet do cveta. I to upravo cveta do zime. Koja mu je cena? 800 dinara je cena. A ja kod kuće pravim belu, na primjer, i crvenu ili nešto i onda ukrstim i bude fantastično. U svakom slučaju, pre nego se odlučite za kupovinu cveća, treba da znate položaj vašeg balkona ili vrta i na taj način odaberete biljke koje vole sunce ili senovita mesta. Zalivajte ga redovno, prihranjujte, uklanjajte uvenule cvetove i obasipajte pažnjom i ljubavlju, koju će vam ono vratiti višestruko svojim napretkom i lepotom. Ako vaš balkon ili dvorište oplemenite biljkama, naročito cvetnicama, moći ćete da uživate i vi, vaša porodica, kao i prijatelji, tokom celog leta i jeseni, u lepoti koju ste sami osmislili.